narode, suncokretovo, sojno, maslinovo, djevičansko, ekstra djevičansko, priđi kupi, mi ćemo skupi. Zelena Fendija, košta ti je ulje? Evo imamo 3 marke do 20 maraka. Fendija, poskupa ti je ulje. Imaš li ti kakvu tezu? Daješ li ulje na otplatu? Neki ja ima prvo probaj ulje pa ću pregovarati. Jok, ne mogu. Možeš kupiti dok ne probaš. Ne mogu vidjeti, Fendija, baš prije 3 godine bila sam bolesna u Ramazan i evo sad posljedam da napustim te dane. Moja numa, kad ti nisi mogla za 3 godine vratiti dug dragom mogu, sad ćeš ti meni platiti moje ulje. Dođi kad budeš imala para. Polako, i ove godine neko často ide na hač. Bit ću hađe nekoliko puta. Zelena Fendija, čim ideš na hač, bi mi mogao kupiti jednu seđoru za hađa? Dobro, razmislit ću. Selam alejke Fendija, čujem ideš na hač, bi mi dodao jedan zlatni tespih sa hađa? Dobro, razmislit ću. Zelena Fendija, hađe naš, zamolio te nešto. Čuo sam da ideš na hač, pa mi donesi malo zem vode da se napijem. Dobro, razmislit ću. Salam alejke Fendija, rekao mi je babo da ideš na hač. Bil mi molim te mogao kupiti jednu svijalu s hađa. Dijete moje drago, samo ćeš ti zasijati ako Bog da, a za ostale nisam sigurna. Moje, jesu one meni vrijedne. Aj Fendija, koju ti od nas dvije više voliš? Ma da kažem, 100 puta si me to pitala, podjednak. Rekla sam 100 puta. Ali ne možeš oba dvije isto volit, moraš jednu više. Ja sam mlađa i ljepša, mene sigurno više voli. Ali ja sam starija i družio sam sa našim Efendijom. Normalno da mene više voli. Dosta, rekao sam. Reci ti meni, moj Efendija, da smo nastroje na čamac i čamac se prevrne, koju bi ti od nas dvije spasio? Možemo provati, jel te? Ti se spašavaj sama.